Hor penzionera Vivala Muzika je ovogodišnji koncert posvetio uvek aktuelnoj temi – ljubavi. Naziv ovog našeg koncerta je u stvari stare ljubavi. Da se podsjetimo na, da smo i nekad i mi bili mladi, da smo nekad i mi voleli i da još uvijek imamo negde u dnu srca neki tračak, neke ljubavi, pa da se toga podsjetimo malo. Troje članova hora je, nažalost, ove godine preminulo. Njima je na godišnjem koncertu Minutom ćutanja odana počast. Na repertoaru su se ovoga puta našle slovačke narodne pesme i evergreen muzika. U okviru programa pesme, takođe posvećene ljubavi, čitala je spisateljica Marija Kotvaš-Jonaš, koja je ujedno i vodila program. Hor Vivala Muzika postoji poslednjih 7 godina, a ovo je bio njihov 6. koncert pred domaćom publikom. Šta za vas znači nastupati pred domaćom publikom? Pa puno znači, zato što naša publika je veoma kritično nastrojena, tako da malo imamo i tremu. Lakše nam je da pevamo negde na strani, jer tamo nikog ne poznajemo, ovako svi nas poznaju, pa malo je više trema. Ali ja se nadam da će biti dobro. Prema rečima Alžbete Hriješig, umetničkog rukovodioca hora Vivala Muzika, ova godina je, za razliku od prethodne, bila dosta uspešnija. Osim nastupa na kulturnim dešavanjima u Kovačici, kovačički penzioneri su pevali i van svog mesta. Pa ja mislim da je sve u svemu uspešna ova godina, pošto smo prošle godine bio COVID, pa nismo baš mnogo i radili, sad ovu godinu smo malo više. Nismo nešto išli na neka gostovanja, ali ja se nadam da će ovo da se popravi. Bili smo na smotri horova u Subotiću, odnosno na Paliću, gde smo se lepo predstavili. Do sad je to bila pokrajinska smotra, sad je to preuzeo organizaciju Savez penzionera Srbije, pa je tu bilo horova iz Srbije. Birao se najbolji hor koji će otvarati olimpijadu 3. doba u Vrnjačkoj Banji. No, nismo mi najbolji, ali nismo ni najgori, tu smo negde zlatna sredina. I ja se nadam da će sad ove godine da bude malo bolje, sledeće godine u stvari, da će biti bolje. Dobili smo poziv da posetimo penzionere u Nišu i da posetimo penzionere u Novom Sadu, tako da nadam da ćemo da se družimo. A u planu imamo, evo sad, već sledeće nedelje nastupamo na programu Amateri svome mestu, a za nekoliko dana ćemo ići u Padinu u Dom za stara lica. Naša sagovornica ističe da ljudima u trećem dobu članstvo u udruženjima, pa i u pevačkim društvima, i te kako znači. Pa stari ljudi su usamljeni dosta i oni imaju potrebu da se osete da su nešto korisni, da nešto rade, jer samo da sedi kući ispred televizora to nije nikakav život. E sad kad on ima neku obavezu da svakog četvrtka dođe na hor i da tu se zabavimo, ne samo da pevamo, nego tu mi i pričamo, i popijemo, i kaficu, i malo i rakijice, i tako, malo se proveselimo. I onda su svi su onako zadovoljni, imaju nešto čime se zaokupe. Znači, da, ja mislim da njima to mnogo znači, a i meni isto tako. Ja volim da radim sa horom, tako da je to super. Da li je lakše raditi sa penzionerima ili sa mlađima? Pa sve je jedno, ja sam rekla, to penzioneri već su onako više kao deca, pa to i nije neka razlika. Svako ko želi da se priključi ovoj grupi pozitivnih i uvek nasmijanih ljudi, može doći u prostorije mesne zajednice u Kovačici na probu hora koja se održava svakog četvrtka. Pozivam sve potencijalne kandidate koji žele da pevaju i koji žele da se druže sa nama. Svakog četvrtka održavamo probe i nek izvole, nek dođu. Dobrodošli su svi.